I ljudi, ćao svima, ja sam Joca. I danas, kao što ste vidjeli, igramo Clash of Clans. Ovo mora opet da se igramo Clash of Clans i evo prva epizoda i od početka jer nisam ni znao da ću snimati. Izvinite. Sam da vidim, glupo klikala, imam ja jedan vodi. Mislim, ne mora znači da je bolji, ali to mi je drug, pa im to. Pošaljem to. Evo, klanu sam. Super, vidi kako beži, bre. Dobro. Kome accept mix gdje nema ga. Dobro, tražim ko lidera, pišem da Free Elder, dobrodošli u klan povratak kralja Elder 500 donacija. Elder 500 donacija. Pa znam kako ću to da skupim. Donatem. Ali još. Kako glupo snimaš. Kako se sad imam donacija. To moramo da rešimo. 40, već. Da se predstavim. Ja sam Joca. Snimam za YouTube. Upravo. Ništa. Vidite, ali moram samo da napišem da me izbaci iz klana, pošto nekad me izbace. Pošto mi traži kao predstavi se. Šalit ću se. Divno. Pošalji request. Koji su moji džinovi? Njo, ne znam ni to. Četvorka. Daj vidite koji je ovo bio bug. Dajte mi brzo još džinova, ne trebaju samo džinovi. To. Što je ovo ništa? Nije se zahvalio. Bezobrazno. Neće da trošim džinove, samo ću da napadnem. Da bolje da napadnem i ovu goblinu. I stavit ću pauzu samo sekundu, sad ćete vraćati se za sekundu. I evo, bez već sam napao ove glupe gobline, zato
što da potrošim vojsku i slučajno sam potrošio. Uvijek što uđe novac sam treba da donotujem, da trebam da donotujem. Ali nema veze. Bez veze sam ja po ove glupane. Sam imao 2 zvezdice, pa ne, 1 zvezdicu sam imao. Ćao. Pa dobro. Malo bolje. Joj ne. Sam mi to pita. Dobro, bez slike. Jedan video mi je novi sprat, tako se zove, pa kada uđeš na kanal tako ćeš me prepoznati. Napisao sam najdužu poruku koju sam napisao u Clash of Clans. Odakle sam? Ti me to pitaš, joj, ne znam ti. Ne mogu sada se dopisam s njim, šta je briga. Ljudi, ja mislim da bi to bilo to za ovu epizodu, samo da mu pokažem selo i to je to. I da najavim da će biti još ovog serijala. Vidimo se u sljedećem klipu.